276 cm. Gašpar Barna je uzgojio ovu ludaju. Molimo ga da dođe na scenu i da dobije nagradu. Ka publici vas molim samo da se fotografišete, priđite malo bliže, fotoreporteri su tu, kamere su tu, dakle, treće mesto u kategoriji najduža ludaja Gašpar Barna Temerin 276 cm. Sada se gospodin Ugalčina sprema da dodeli nagradu za drugo mesto. Dakle, rekli smo, 294,5 je dosadašnji rekord od prošle godine, a ova ludaja samo je 4,5 cm manja ili kraća ili niža. Varga Ištvan, takođe iz Temerina, uzgojio je drugoplasiranu ludaju sa 290 kg. Centimetara, tako je. 290 centimetara. Gospodine Varna, molim vas i vi ovdje da se slikate. Evo, stanite. Čestitke, dakle, i druga nagrada za najdužu ludaju odlazi u Temerin. Dakle, 294,5 cm je dosadašnji rekord. Pola centimetra je duža ovogodišnja najduža ludaja. Stevan Martić iz Zemuna, 295 cm, pobednička najduža ludaja. Takođe i Stevana ću zamoliti da se fotografiše. Stevan Martić. Stevane, molim vas samo za mikrofon. Dakle, Stevan Matić iz Zemuna. Vi ste sada nosilac rekorda kada je reč o manifestaciji Dani ludaja u Kikindi za najdužu ludaju, koja je, dakle, pola centimetra duža od prošlogodišnje. Kako ste gajili, čuveno je voditeljsko pitanje. Da, evo, postavili ste slično pitanje i prošle godine kad sam bio drugi. Pa ste tad rekli, trudit ćete se, budete prvi. Tako nešto, da. Pa, za sve su zaslužni Dušan Jankov i Đorđe Vukadinović, oni su stvari idejni tvorci svega ovoga, a mi smo samo ti koji sprovodimo ono njihovo u stvarnost. Jel to znači da vas čekamo i sledeće godine? Naravno, narednih 30 godina smo se dogovorili. Dobrodošli ste svakako. Obarat ćemo rekord po 5 mm da ne bude... Može, po pola uvek više. Hvala još jedan put i čestitke. I bit će, kao što je gospodin Ugalčina rekao, za koju godinu da oborimo i taj svetski rekord u najdužoj ludaji. Dobro, rekord je oboren. Kada je reč o najtežim ludajama, na trećem mestu 270 kg teži ludaja iz Čuruka. Dušan Jankov je vlasnik i uzgajivač. Čestitke. Dušana takođe znamo od prošle godine. I od predprošle. Molim vas, samo stanite koji korak ispred, kako biste se fotografisali. Čestitke za gospodina Dušana i podmladak koji će i narednih godina dolaziti na ovu manifestaciju. Dakle, to je treće mesto. Drugo mesto u kategoriji najtežih ludaja je ludaja koja je iz Kikinde. Teška je 334 kg. Radovan Zakić je uzgajivač. Gospodine Zakiću, da se fotografišete i vi. Evo Kikinđanina koji osvaja drugo mesto za najtežu ludaju. I to je ta ludaja, tako, ispred koje ste vi. Stanite vi slobodno tu ispred ludaja koja je to vaša. To je to, dakle, treće mesto. I sad logično, ova ludaja koja se nalazi levo od drugoplasiranog, gledajući sa moje strane ili desne strane, gledajući iz publike, je najteža ludaja. Ona je teška 341,5 kg.
Dijana Vukadinović iz Jarka je uzgajila najtežu